Ali vi ste već sada mogli da vidite iz prethodnih mjesec dva da nije u pitanju nikakva zabrana. Mi imamo dva velika partnera, jedno je Evropska unija, drugo je Ruska federacija. Uvek su se dogovarali i dogovorile. Severni tok je napravljen u dogovoru. Dakle, ne vidim uopšte priču o tome da će Evropska unija nešto zabraniti. Posebno što, dakle, Srbija je samo deo Južnog toka. Nismo mi ti koji mogu da utiču na to da li će Evropska unija nešto zabraniti. Ja mislim da neće, ja mislim da će se dva velika partnera dogovoriti, ja mislim da se oni i tekako već dogovaraju. A na nama je da uradimo onaj drugi sada deo pred Srbijom, sada stoji da bude malo efikasniji u eksproprijaciji. Mi smo prošle godine doneli zakon o eksproprijaciji za Južni tok. Nije to išlo tom brzinom koje je trebalo, dakle sada kad postoji ugovor, dakle, ko će graditi Južni tok, kada se tačno zna finansijska konstrukcija koja je falila u prethodnom periodu, sada Srbija mora da uradi tu drugu fazu, odnosno da se pozabavi eksproprijacijom.